U izletištu Potok u Jagodini tradicionalno svake nedelje održava se velika narodna igranka. Ljudi dolaze ne samo iz Jagodine, već i iz drugih gradova kako bi uživali u jedinstvenom programu i ambijentu, i to besplatno. Ove nedelje mnogobrojnu publiku zabavljali su pevač Milan Topalović Topalko i harmonikaš Novica Nikolić Patalo sa svojim orkestrom. Gledao sam na TV-u i autentično, jedinstveno za cijelu Srbiju, ali jako lepo što je to baš ovdje u Šumadiji, jer to niko ne radi i baš dobro se neko sjeti da to uradi za ljude, stvarno, svaka čast. Ja samo ponosim ovim majkemi, toliko mi je lepo, srce mi je volko, majkemi. Šta da kažem drugo, ja se osjećam ovdje kao da sam u mom Požarevcu. Ja sam navik ovdje, meni... A Požarevac, a Jagodina, meni je sve isto. Izletište Potok nikad nije bilo punije, bilo je posetilaca svih generacija koji su živali u igri i pesmi. Svoje utiske podelili su i pred našim kamerama. Mogu da kažem da je ovo stvarno fenomenalno, a drugo, ovo je potrebno narodu. Mi svake godine dolazimo i provodimo ovde dane, tako da smo zadovoljni sa ovom lepotom, što kažu naši. Super je. Baš je super, lepo je. Nedavno dolaziš? Da. Lepo je, priroda, svež vazduh, ne znam šta da kažem, stvarno lepota. Fenomenalno. Ne može ništa drugo da se kaže. Mnogo je lepo. A i blizu je sve. Ne trebamo nigdje dalje da idemo. Provod u Potoku je super, svake nedelje dolazimo ovde. Sad lepo vreme i narod mnogo ima. Odlično. Ne može bolje da bude. Ja ovde dolazim 2 godine za redom, ovo je 3. godina. Znači, super se provodi, fenomenalno. Ne propustam ove igranke. Znači, svake nedelje ja sam tu. I mogu vam reći da je mnogo lepo. I ja koliko poznajem ljude, ja mislim da pola Srbije dolazi ovde. Poznati muzičari su dali sve od sebe da svojim repertoarom zadovolje prisutne, a sudeći po odličnoj atmosferi, u tome su svakako i uspeli. Organizator događaja na letnjoj sceni je Kulturni centar Svetozar Marković, a pokrovitelj je Skupština grada Jagodine.